Dobro večer, dragi prijatelji. Danas je subota, da kažemo petak na subotu. Evo, sati je 1 sat 44 minuta. Ja, šta radim? Šta je ovo? Muzika, nije loš. Ja šta radim? Štimujem tonove prema štimu u kojem ja budem teo i šta je potrebno, nije bitno, uglavnom to je nebitno, to ne, radim nešto. Tako je bilo većinom uvek u mojoj mladosti. Meni je brloga se smučila gde devojke i muškarci i ovi oženjeni i ove udate i ove udovice. Petak, kaže, petak, joj, subota, ej, izlaza kafana, mala Verona, velika Britanija, i ostali gradovi, New York, ti kafići, splavovi, kako se već zovu, Braun, Stefan Braun, Mozart, Strauss, Hopen, onaj, ne možeš im ni pohvatati imena. To su bircuzi sve. Više mi je pun, da ne kažem šta, tog brloga gde gledam devojke izlaze, to je masovno našikavanje i sabijanje. Devojke se narokaju do baldžaka alkohola. A imaju nekog dečka tako, neku naivčinu ovako kao što sam ja, na primjer. Kaže, idem ja sa drugaricom da se prove. I onda se tamo, lepo tamo se napije, pa se nadrogira se. To je u 88, 99, ne znam, 90, da zaokružimo, 90% procenata. Ja ovde sprovodim, mislim, nema, ovo redko ko će razumeti šta ja ovde radim. To su više stručni poslovi. Nije to samo to, ja kad sam bio... Ajde, Matejiću, petak, ludilo. Ima splavovi po Beogradu. Išao sam ja i na te splavove, i na razna mesta po Beogradu, pa preko puta hotel Moskve, pa svi oni splavu i na niz kako idu onamo, onda je u Beogradu gde je onaj kodade, oni splavovi tamo sve, onda pa kod Omega je onda gde šljunkara, ja sam upamti Omega. E tu kod te Omege, gde sam ja šljunak tovario, tu ima niz tih, ali od Omege pa malo pređeš peške, pa jedan veliki park, pa imaš splavova brda. E tamo sam išao, pa tamo pa jedan, pa neki brod Sava, pa neki, gde ne možeš im pohvatati šta je. Pa se narokaju, devojka izađe i dečko imaju devojku, to ovo ono, pa ne jebe tu nikog više, koga boli kurac više za kodeks vrednosti, nema tu više dimenzija nikakvih, nema, što kaže onaj, ima neki video snimak, nema dimenzije, kaže, samo čist bakar. I ovde kod ove omladine nema nikakve dimenzije, to je čisto ludilo, sve je ludilo. Ne, to je retko, oni što ne izlaze, to su ili šašumige, ili ne znaju da se snađu u društvu i onda tako sede kući, to je to. To je to. I možda negde nedostatak novca, mada tu novca pametnom čoveku, gle vidi ovo, sam trebao da ugradim, kako mi je proletelo. Jesam, evo, ja me umesto ove
Ja vidim, nema veze, ja uzmem od one tamo. I sad izađe devojka, ima dečka, ovako normalno, kaže ide malo sa drugaricama tamo na piće, ovo ono. Ona se otkine do 5 ujutru, u većini slučajeva to, otkine se, izliže se sa njih 10, a isto im i momci. I momci, isto. I oni se izližu, ove udovice, i one nađu sebi odmah tu, to se već organizuje tu toku večeri. To je, ima jedna vrsta sabijača, a ima ovi kako zove desitna jebuckarenja. Delim ih na dve grupe i ne možeš da omaneš. Kad ih podeliš u dve grupe, tu više omaške nema. U dve grupe kad se podele, to su oni što će da se napiju i nadrogiraju do baldžaka, pa će da se pojebu, malo jebuckarenje, i oni što će skroz da se napiju, da potonu kao Titanik i da ih odnese neko odatle, to je to. E, to je vrhunac brloga. I ovi ubilci, konobari, oni su najpametniji. Pokupe pare, uzmu lovu, to, ovo, ono. Ali većina ovi skitači i ovo, a ovi se bogate, ovi buržoazija i ti vlasnici lokala, pa devojke jure da vide ko je vlasnik lokala, da li može u kafić da se zaposli, pa ona je zaposli pa da platu 30.000, pa kaže, pa znaš malo ako bi, tamo imam ja sobu, znaš, mogla bi ta plata da bude malo i veća, znaš. I onda njoj se više isplati mučenici da ide u kafić tamo da radi, nego da ide na benzinsku stanicu ili da radi neki častan posao u svojoj struci ili frizer ili već nešto. Nego kaže, ide u kafić, je u kafiću, navodno platica neka simbolična, a kad se malo provalja narkotika i kad se malo jebuckarenje krene, pa gazda malo otvori pare, a gazdi odzvonilo njegovo vreme, pitanje da li mu i ona stvar funkcioniše. Ljudi, to je istina, to samo ko je slep kraj očiju, kaže, to je, ima jedna stara filozofija, nije filozofija, pa je filozofija, može se reći, gde kaže, bio slepi muškarac, a žena ga stalno varala, pa ga varala, i onda Bog reši da da tom muškarcu vid, da vidi kako njega žena vara. I onda kad je videla, kad je muškarac progledao, i ovi mu kažu, pitao gdje mi je žena, kaže, no je u planini, kaže, kreše se tamo sa nekim, kaže, ma nije moguće, moja žena je časna i poštena. Ode ti slepac koji je video, koji je dobio vid, da vidi to, ode u planinu, nađe ženu, i kaže, uhvati na gomili, kaže, kakvo je ovo jebačina, šta je ovo? Kaže, ma nije to, kaže, ma to ovaj, ma kako se on pričaš, ti kažeš, tako, i sad Bog sabira od ozgo i kaže, pa ovom slepcu smo dali vid, da vidi šta se dešava. Šta ćemo da damo ženama, kaže, za izgovor, za prevar. Šta ćemo da damo ženama, kaže, a ovome smo dali vi da vidi, a šta ćemo ženi da damo da se izvuče, kaže. Kaže, pa njoj ćemo dati izgovor. E, tako funkcioniše 99% ovih veze i vezica i nema više, ne, neće, ne, kaže, čekam neki fakultet, pa čekam ovo. Kaže, to dete, kaže, 2000. godište, kaže, 99. godište dete, ama koje ti dete, čovječe, ja sam pravio, bre, motor, bre, napravim, bre, odem, bre, do skupštine, bre, provozam se, sedem u kamion, bre, odem, doteram, bre, kamen i šljunak i šta mi treba, kakva, bre, svirao sam i harmoniku i šta nisam radio, kakva deca, bre, ovi telefoni su brlog napravili najveći na planeti, ovi android, on, sve sad, svi su pametni sad, čim nešto malo ga džarne, on odmah zna, odmah kaže, ili prst na nozi mali,
Kad zaboli, on ukuca na tamo, na nekim Google-u tamo, stisne, kaže, zašto me boli prst? Nokat me ovaj muči na nozi. Šta li mi je, kaže. I ono mu izađe tamo, od nemila do nedraga, ili kaže, da li imaju najjeftinije neke budalaštine, i to nađe, i tako, taj brloga. I onda se nalaze sitna jebuckarenja, tako, na tim mrežama, tako, nađe se. Iako je žena i udata, i sve, ima i decu, i sve. Ona nađe jebača nekog iz pizde materine, dođe čovjek prevali 300 km da bi se pojebali. A to je istina i činjenica i činjenično stanje koje lično sam se nagledao u svojem iskustvu. Čast izuzecima, ima normalnih veza, to, ali to je samo 10%. 90% nam je ovo tog brloga i propasti. Evo ovde, zar nije lepo biti stvaralac i kaže, evo, uživati u svojem radu, biti, ovo su za mene sve neartikulisani. A sada, evo, napravite nešto i uživajte u svome radu. Evo kako sam ja napravio, pa hajš izveo basni, pa ovde napravio rediće, pa urad meh, pa uradio tonove. Nije samo to sam radio to, pa ovde napravio neku sliku, pa košnice, pa uradio ovo, pa sam nešto popravio na kolima i na kraju sam stigao i da odem i da prošetam i u kafić i sve. Ali ovo, kaže, brakovi, koliko traju brakovi sada? Samo pogledajte koliko traju brakovi. Ne traju 3 mjeseca, odmah razvod, odmah jebu majku i oca na drugom, na kamaru, sve, sve. A veze se otežu, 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 pa se malo i protežu. Pa se malo i protežu, pa krenu sitna jebuckarenja, pa se pravi ludi, muško i ženski ti odnosi. To tako funkcioniše. Ako vam je krivo što sam vam šikno istinu u čelo i što su pogođene za uvredu kako zove prostitutske časti i za uvredu ovih alkoholičara, neka me pljuju tamo na mreži, neka pišu majmun i ostalo, neka sam ja i ovakav i onakav. A to će pisati narkomani, klošari, alkoholičari, prostitutke i ovi veze vezice i sa sitnim jebuckarenjima. E, tako, pa mi je milo i drago da jednom, kako zove, čujem te, da vidim te komentare, tako. E. To je to, dragi moji prijatelji. Ovo sam odavno hteo da kažem, ali ja to pričam tako nekome, pričam po nekome, tako kažem, tako kažem, nekad po nekome, tako nekad kažem tako nekad nekome kažem, ali sad ima ovaj YouTube i ti to podeliš i to vidi, pa ako bi se prevod namestio ceo svet, pa ima šta i da vidi. A kod nas još nije zavladalo. Sad čekajte polako da dođe brlog ova iz Evropske unije, da vidite kako tamo sa oproštenjem spreda zguza i oralno, sve je to moralno kod njih. Verujte mi. Nema. To je činjenica koja ne može se pogaziti. To je istina. Najgore, najzapuštenije su, to ti je Engleska, cela Velika Britanija, Nemačka je doterana u red, Velika Britanija je najgora, kako zove Velika Britanija. Velika Britanija, da vidimo dalje šta ide. Italija, mada ne mogu da kažem, za jedan deo Italije da. Brazil, to je Brazil, Kina, Japan, to je, kad bude to došlo. Da vam samo kažem nešto, ova planeta više ovo ne može da podnese. Pa svaki, kako kaže, kopamo ugalj, radi. Pa kopamo ugalj zato što je se sve isprevrtalo i zemlja i sve. Pa znači da je ugalj, da je ono što je, znači sad ovo drveće što je gore, što je ovo drveće što je gore je došlo u zemlju dole 50 metara. I otud ide ugalj. E tako,
će se desiti, jer sad ti periodi se dešavaju na 1000 godina, na 500, na 5000 godina, mi to ne znamo kada će biti. Ali uglavnom desit će se i taj restart planete, gdje dolazi do restarta, kao što je bilo ledeno doba i to prevrtanje zemlje i pucanje, odlazak mora. Mi imamo dokaze ovdje u srcu Šumadije da nam je bilo tu, evo tu kod mene imaju gdje su kačeni brodovi i kamenja koje kakvog i fosila. Ne. Devojka, baš me briga. Naći ću ja meni devojku. Trenutno sam slobodan jer sam otkačio narkomanku. Narkomanku sam otkačio, ne znajući da je narkomanka. Narkomanku i jednu sam otkačio što voli ta jebuckarenja. Uglavnom, ženske. U sadašnje neko vrijeme vole da imaju pored sebe tupavog i naivnog muškarca. A sa strane da izlaze u kafiće, a taj tupavi muškarac da bude, na primjer, da izgleda ovako kao ja, da zarađuje, da doprinosi, da radi, da bude stvaralac kuće i svega, a ona da ide na sitna jebuckarenja, manipulišući sa ovim radnikom i mučenikom, koji ide na posao ili vozi kamion od nemila do nedraga, dok ona ide iz vetri onu stvar. Eto. Tako vam je to. Čast izuzecima. Pravo sam udario u centar. Jedva čekam kritike i komentare pijanaca, prostitutki, narkomana i ološa ostaloga. Što bi rekao naš doživotni vođa Aca, ja sam uvijek za njega i nemam šta da kažem. Znači, jedva čekam komentare ološa. Ovo se nalazim u radionici i već nekoliko dana ne mogu da se izgabeljam iz radionice, jer ovdje je jedna mi harmonika tu, ja to ne mogu da trpim, da to meni bude, ne mogu da trpim, ja to volim da što pre ja to odradim, ne mogu da gledam. Tako, kakva je jedna od radionica u kojoj sam se sad zatrpao. Sad posle imam na pčelinjak da idem i tako. U posla za mene uvijek imam. Ima vremena i za izlazak. Moji izlazci su po danu, obilazak naših lijepih gradova, kulturnih centara, svega i svačega. A ne, kažem, poznajem, rekao idemo malo, ako je iz Lazareca, kažem idemo malo u Kragujevac, da vidiš kako tamo ima lijepih mjesta i parkova i svega. Kaže ona, ma jo, kaže, ima bre, kaže, noćni klub, ludilo, kaže, droga. Mene kaže to, ali meni čim po mene, kaže, ma noćni provod, kaže, Beograd, kaže, to, kaže, more marš, bre. Jedva čekam komentare ovih devojaka što se grčevito bore da manipulišu, da imaju jednoga uvijek u vezi, u pripravnosti jednog, ovako imaju u vezi tako jednoga ovako kao ja, samo što ja mogu donekle da se pravim naivan i da trpim to. I onda kažem jednom, stani malo, nije to tako kao što ti kažeš, ima i ovdje dosta stvari se ne poklapa. Ona kaže pa on, to i to veće, tada. I kao ona, i to i ovo ne poklapa. Ona kaže, reko, nemaš više pravo na priču. Dosta je bilo više, dosta si pričala. Ajde. Nismo se više poznavali u životu. Ćao, doviđenja i prijatno. Pratioci moji, ovo sam odavno htio da kažem, pa sam sad eto bio u fazonu. Jer je petak na subotu, pa ćemo ujutru da čujemo koliko je mrtvih i koliko ih je poginulo. Kaže, jadan li je poginuo
mlad momak, mlad momak sa ovom, sa svojom verenicom u BMW-u poginuli, udarili u reku pa se udavili, kaže, sprevrnuli se sa džipom, a jadni, a ovaj je kupio prsten pa je zaprosio, kaže, a oni bili pa se našikali do Balđaka, onaj kad je zaleteo nije ni znao onaj auto da mu ide 250 ili otku znam, sto, dovoljno je 150 ili ga je 200 potero, nagazio ga 200 na putiću nekom seoskom i šta, njemu ne treba mnogo, njemu samo malo ga picnulo i gotovo i on ga eto ga u novinama. E, tako ćemo, danas je petak na subotu, a ujutru ćemo da čujemo vesti šta je bilo preko noći, ko je koga ubio, koliko je poginulih u saobraćaju i šta je se izdešavalo sve na petak, na subotu. Evo sad je 2 sata, već u 7 sa lepim vestima. Evo, garantujem da već sada na urgentnom centru oni jadni lekari polomiše se samo da neke mogu da ožive, a neke moraju, kako zove, u najlon kesu da stave. Doviđenja i prijatno. Do sljedećeg snimka.